Dobar dan, poštovani gledalci. Navršava se dakle godinu dana od početka rata u Ukrajini, a o pozicijama Srbije u tom konfliktu i da li će morati da odabere stranu, naravno i o drugim temama, razgovaramo sa našim gostima. Danas u studiju Vladimir Orlić, potpredsjednik Srpske napredne stranke. Dobar dan, dobrodošli. I predsjednik Skupštine Srbije, da kažemo i to. Vama i gledalcima. Hvala na pozivu. I sa nama Nebojša Zelenović, predsjednik poslaničke grupe Moramo zajedno. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Gospodine Zelenoviću, evo, navršava se godine dana od početka rata u Ukrajini i nekako i svet, da tako kažem, svodi račune ove prve godine i politički i ekonomski. Pa po vašoj oceni, kako je Srbija prošla u svemu ovome? Da li vi mislite da je vlada Srbije ispravno postupila u svojoj politici prema ovom ratu? Pa mislim da vlada Srbije nije ispravno postupila i mislim da i ovo što ću sad reći sam rekao i u kampanji kada je zapravo nastao ovaj sukob i kada je Rusija izvršila agresiju na Ukrajinu, mi smo zapravo bili jedina politička opcija u tom trenutku u Srbiji koja je rekla da treba uvesti sankcije Rusiji. I treba uvesti sankcije Rusiji, to danas govorim, iako je prošlo godinu dana od početka te agresije. A zašto to treba uraditi? Pa zato što je Ukrajina nezavisna država koja je na svom referendumu 90. godine sa tročetvrtinskom većinom donela odluku da ima svoju državu i da je ona međunarodno priznata država. Nakon 20 i više godina druga država se odvažila da to takvu jednu nezavisnu državu napadne i time su porušeni svi zakoni i principi. Srbija je osudila ugrožavanje teritorijalnog integriteta upravo i zbog, sećate se to u Ujedinjenim nacijama. Tako je, ali Srbija nije uradila dovoljno. Ono što mi mislimo da treba da uradi Srbija, i to može da uradi sad i posle godinu dana, ja verujem da nikad nije kasno da se Srbija odredi po, kako bih rekao, jednom vrlo konkretnom principu. Dakle, to što je uradila Rusija je pogrešno i Srbija mora da ima svoj stav. Srbija mora da se pridruži spoljnoj bezbednostnoj politici Evropske unije, mora da uvede sankcije zato što je to u najboljem interesu svih građana Srbije i zato što je to u najboljem interesu našeg evropskog puta. A šta bi nam konkretno doneli? Kad kažete Srbija treba da uvede sankcije jer je to u interesu građana, šta bi građanima donele te sankcije? Prvo, ovo nije pitanje ekonomsko. I nije pitanje... Ne mislim ja samo ekonomski, nego uopšte šta bi značilo. Dakle, često se to svodi na ekonomiju ili na nekakve emocije. Za Boga, emocije koje se gaje prema Rusiji ili čemu. Ovo je vrednostno pitanje i ovo je pitanje principa. Dakle, mi moramo da to osudimo i pored toga što moramo da se odredimo prema tome na način na koji se odredio sav svijet koji se bori da se taj sukob zaustavi. I najmanje moguće sankcije su bolje nego da ih ne uvedemo, ali sankcije koje će zaustaviti ili sprečiti ili onemogućiti da se taj rat dalje tamo vodi, mi tome prosto moramo da damo svoj doprinos. Pitaću vas još o tome, ali gospodine Orliću, šta vi kažete? Mi smo čuli evo predsjednika Srbije koji je predsjednik stranke kojoj vi pripadate. On kaže Srbija želi mir i neće. Ukrajina je prijateljska zemlja, ali nije nam ni Rusija neprijatelj. Jel to ostaje politika i vlade Srbije i Srbije? Pitam vas to i kao člana vladajuće partije. Dakle, državna politika koju vodimo evo već godinu dana vezano za ova pitanja, ali i generalno politika koju mi vodimo godinama i koju da jeste postavio lično predvodi predsjednik Republike Aleksandar Vučić, pokazala se nedvosmisleno kao ubedljivo najbolja politika za našu zemlju. Kao jedina realna politika zaštite naših državnih i nacionalnih interesa. I odnosi se na ovo pitanje koje postavljate sada. Sve drugo, čuli ste, ili nikakve veze ili skoro nikakve veze sa realnošću nema, ili je veoma pogrešno i štetno za našu zemlju. U svakom slučaju možete da kažete sve drugo bi bilo samo pogrešno i štetno za našu zemlju. Čak i ono gde pokušavate da pronađete nekog predloga i neke politike, da pokažete maksimalnu dobru volju pa da je negde prepoznate čak i kada to deluje tanko, to je potpuno nerealno. Stav koji smo mi zauzeli, naravno da postoji i taj stav je potpuno jasan. Dakle, da Srbija nema stav, to može da kaže samo neko ko prosto ne želi da prihvati stvari kakve zaista jesu. Imamo mi vrlo jasan stav. Taj je stav sadržan u zaključku Saveta za nacionalnu bezbednost. I sećate se još februara prošle godine, lično ga je predstavio predsednik Srbije. O tome je govorio javno, otvoreno pred svim građanima naše zemlje i mi svoj stav, svoju politiku menjali nismo. Sećate se i tada smo govorili, naši su principi zasnovani na principima međunarodnog javnog prava. I Srbija se toga strogo držala, bez ikakvih izuzetaka, bez traženja opravdanja da se negde odstupi od toga. Ne, mi smo to vrlo potpuno, jasno, dosledno sprovodili svuda, uvek isti stav zauzimali prema svima. Ali samo je pitanje, ko još sem jedne male Srbije
može da kaže da se ponašao na taj način principijalno. A koliko dugo će Srbija moći tako da vas se ponaša? To vas pitam, evo, pozivate se i vi na predsjednika Srbije. On je rekao, pritisci su sve veći, Srbiji je sve teže da odoleva tome. Zato vas pitam, koliko će dugo još moći? Jesu pritisci veliki, nije to također nikakva tajna. Nema stvari koju predsjednik Srbije, ne znam, ne želi da narodu saopšti. Naprotiv, to je jedna od važnijih razlika između odnosa prema državi koje pokazujemo mi u odnosu na neke ranije. Nadamo se da ćemo moći da vodimo tu politiku, da nastavimo sa njom. Dakle, to je ono što je nama donelo dobre stvari. Jer videli ste kad smo pričali o tome da moramo da vodimo računa o sebi, o svom interesu. To je osnovna stvar u toj politici. Da mi budemo pametni, da preskočimo krug nesreće, stradanja, razaranja koje, kao što vidite, ozbiljne posledice napravio svima i svuda. Ne samo tamo gde se rat vodi, gde je sigurno najteže i najgore tim ljudima tamo. Ali vidite šta se dešavalo po celoj Evropi. Pa smo uspevali da budemo pametni, da vodimo računa o tome da nemamo problem s energentima. A mnogi i veći bogati od nas ozbiljne su probleme imali. Mi smo uspeli tu da se sačuvamo, da budemo pametni. Smo uspeli da se sačuvamo od problema koji su imali sa različitim namirnicama, prehrambenim proizvodima i opet da ponovim, mnogo veći, mnogo bogati od nas. I šta sve radimo da se mi izborimo sa inflacijom kad uporedite sa nekim državama koje su i članice Evropske unije i NATO pakta, obavljava jedna mala Srbija dosta dobar posao. I uspeli smo sve to. Da nastavimo sve one razvojne projekte koje smo počeli, da ništa od toga ne zaustavimo, ne odustanemo, ni od čega niko nije kao jedna Srbija povećavao na ovako značajan način i plate i penzije. Dakle, pokazala je ta politika jasne rezultate. Naravno, mi želimo da nastavimo da je vodimo. I onda, znate, kad vam neko kaže može nešto drugačije bolje, ni to drugačije ni bolje, mi čuli nismo. Jedino što se danas, ako pogledate političku scenu, čuje na drugoj strani, to je samo jedan strašan šum koji je u smeru glasa, mada se bude protiv Aleksandra Vučića, da se bude protiv onoga što država radi, šta god to bilo. I bukvalno koji god potez da povučete. Niko s druge strane ne kaže ima nešto bolje unapred da obrazloži šta bi to bilo. Ne, samo ćute i čekaju i šta god da uradite, onda će da kažu e, to ne valja. I kad god da postupite na neki način, oni će da kažu to je katastrofa i to je loše i to je bukvalno, kao što vidite, jedina politika. Danas nemate ništa drugo osim toga da se bude protiv Aleksandra Vučića i državne politike koju vodi. Gospodine Zelenović, jeste li vi protiv politike Aleksandra Vučića, kako kaže gospodin Orlić, ili mislite ima li nešto dobro u ovoj politici? Evo, on je pominjao energetsku stabilnost. Znači, šta biste vi o tome rekli? Mi smo opozicija koja već dugo vremena govori da se stvari ne odvijaju na dobar način u Srbiji. I ono što mi mislimo to je da je onog trenutka kada se napravi jedno jasno određenje, zapravo se otvaraju potpuno druga vrata u kojima vi na najbolji mogući način koristite sve one koristi koje imate kada ste u Evropskoj uniji. Ja sam siguran da smo mi u Evropskoj uniji bili u trenutku kad se desila ova kriza da bismo prošli mnogo bolje nego što smo sad prošli. Kod nas je veća inflacija nego u Evropskoj uniji, kod nas se stvari odvijaju na drugačiji i teži način nego u Evropskoj uniji, što samo govori da naša situacija i pozicija sad nije dobra, ali je činjenica da mi bez toga uz podršku Evropske unije ni ovakvu situaciju ne bismo prevazišli. I to samo govori da mi delimo sudbinu. Postoji inflacija u Evropskoj uniji, tako je, ali postoji u Srbiji, mnogo je veća. Postoji drugi problemi, tako je. Dakle, ali šta je dobro? Šta mogu da kažem da je dobro? Dobro je da kad uđe procedura, kad uđete u proceduru u kojoj ćete menjati izvore energetske. Do proceduru u kojoj to radite sa Evropskom unijom, u kojoj se dogovarate da se ipak naprave drugačiji izvori, da se omogući drugačije snabdevanje, da se sistem relaksira. To su sve dobre stvari i to uvijek treba pozdraviti. Na kraju krajeva to je od početka bio i naš predlog. Da se zajedno sa Evropskom unijom nalaze novi izvori koji neće biti izvori energije, koji neće biti samo prostor za manipulaciju, političku manipulaciju, pritiske sa ruske strane. I ja mislim da je to nešto što treba reći. Sa druge strane, kada govorimo o tome šta sve još drugo može da se uradi, postoji toliko dobrih stvari. Postoji, na primjer, način kako možete da postavite solarne panele, kako možete da izolujete kuće i stanove, kako možete da promenite gas na ložišta u kotlanama. A to sad govorite o energetskoj politici uopšte, ne samo govorimo o kontekstu. Politici u kojoj postoje značajna sredstva iz Evropske unije koja čekaju na nas da mi to uradimo, ali mi iz nekog razloga to ne radimo zato što se ne opredeljujemo da to treba da se radi. Prosto i o tome smo govorili, imali smo rasprave o tome u Skupštini. Dakle, mogli smo to da uradimo i onog dana kad je počeo rat, mogli smo da uradimo 6 mjeseci pre nego što je počeo rat u Ukrajini. Mogli smo da uradimo da smo hteli to, zaista da uradimo. Očigledno da ova vlast ne želi to, da ne želi da se određuje i da se prosto drži po strani. Zašto? Zato što mislim da ne želi da donese ključne odluke koje su važne za budućnost, za evropsku budućnost Srbije, zato što se plaše da će izgubiti glasove.
I na isti način to rade ovde u Srbiji Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka, ko što radi Kurti na Kosovu. Dakle, po tome se oni apsolutno ne razlikuju. Ste vi sad to uzeli da poredite nas sa Kurtijem? Da poredite nas sa Kurtijem, to ste sad upravo izgovorili. Nemojte da se žestite, gospodine Vučiću. Ne, samo pitam da li sam dobro čuo ili mi se učinilo. Dakle, ja govorim o tome da treba donositi važne odluke. Dakle, i da treba da se o tome prave važni dogovori. Važne odluke se donose tako što dođete u jutarnji program, pa onda pokušavate da budete drski i bezobrazni na neprimeren način. Dakle, ne, nego ja pokušavam da kažem šta je politika. Pazite, ne, ja vam kažem, ljude koji rade sve suprotno, čoveku koji je tamo potpuno iracionalan, koji pokušava da uništi svaki dijalog. I sve suprotno radimo. I to vam ne kažem sad samo ja. To malo oslušnite pa čujete šta kaže i Borelj, šta kažu evropski zvaničnici, šta kažu zvaničnici Sjedinjenih Država. Da se Aleksandar Vučić ponaša na način da čuva dijalog, da bude sačuvan i mir i stabilnost svima. Vi sad hoćete nas da izjednačite sa onima tamo. E sad vidite, zašto to nije ne samo tačno, to je potpuno besmisleno, nego zašto je to upravo u tonu onoga što sam objasnio malo pre. Samo daj da napadnemo nekako Aleksandra Vučića, makar izmislili nešto u polurečenici, u jutarnjem programu. Samo daj da ga napadnemo. A da li šta je bilo, šta je bilo pred izbore? Šta je bilo pred izbore? Odgovorit ćete. Čuo sam vas. Dakle, šta je bilo pred izbore? Ne, ne, ne. Šta je bilo pred izbore? Kažu, mi nešto radimo zbog glasova. Sve vreme mi istu državnu politiku vodimo. Sve vreme Aleksandar Vučić kaže, ovo što smo definisali u zaključcima, to je ono što radimo. S druge strane, njega optužuju. Sećate se šta je bilo pred izbore. Promenit će 4. aprila Aleksandar Vučić politiku. Čim prođu izbori, on će da uradi ovo, ono, on će da, ne znam, uvede sankcije, da uđe u NATO i tako dalje. Dođe taj 4. april. Ništa od toga zašto su ga lažima optuživali, Aleksandar Vučić ne uradi. Ali urade oni. Oni koji su njega optuživali, sad su vam prvi koji pričaju sve suprotno nego u kampanji. Dobro, ali gospodin Zelenović, da pričamo, i da pričamo o gospodinu Zelenoviću. A što vi mene upoređujete sa tim? Ne, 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 samo trenutak. A što vi mene upoređujete sa tim? Vi ste rekli, vi sve vreme istu politiku vodimo. Ja sam vas slušao, nemojte sada da vičete, ja sam vas slušao. Dobro, ajte ovako, ajde, molim vas, gospodin Orlić, da vi u 30 sekundi završite da odgovorite pa da dam priliku gospodinu Zelenoviću. Jeste vi pričali u kampanji da ste za to da se uskladi politika sa Zapadom. Toga se ja sećam. Ali vi to pričate kao pojedinac. I u sobstvenoj partiji nemate konsenzus oko toga. Ja sam u oktobru čuo od vas prvi put da kažete sankcije Rusiji. Istog dana demanti u ovim vašim tabloidima, Ćuta Jovanović se ograđuje oko toga, kaže ne, mi nismo za sankcije Rusiji. Sad kad kažete mi hoćemo ratnu mornaricu, u vašoj partiji kažu to je besmisleno i glupo. Ali jedna stvar je važna. Možete samo da ovo čovajte što... Slušajte, sve vreme, slušate potpuno kontradiktorne stvari, čiji je jedini smisao, jedina poenta ljudi. Aj samo da bude protiv Aleksandra Vučića. Jesu se zaletali na predsednika Srbije u Skupštini. Dobro, to ste... Oni, ne, ne, nisam to rekao. Ali to ću sada nije, kažem. To ali ću nije, gospodin Zelenović. Dakle, ja oni, prevodim listu... Samo polako, nemojte da ličete. Ajde, molim vas, gospodin Zelenović, kad možemo mi da pričamo? Ja nije ovo Narodna skupština. Pričat ćemo, znači ovo ja sam RTS, vas slušao. Ljudi imaju pravo da čuju drugo mišljenje. Oni, ne možete vi ovdje ne uključujete i uključujete tasti. Nemojte da vičete. Dakle, dozvolite novi dozvolite. Molim vas, ajde ovako, gospodine Orliću, ja vas molim sad da vi odgovorite možete samo... Možete vi da omogućite meni da tu jednu rečenicu završim, mogu pa ćemo to, da nastavimo dalje. Mogu to i hoću da vas zamolim da završim ovi, rečenicu, pa nazovi ćemo... Nazovi desničari. Antidržavna koalicija. Pa pustite desničare, nema u studiju desničara. Evo vi i ja smo ovdje. Ajde da razgovaramo. Pa vidim kako razgovara tako mi ovo razgovor. Dopustit ću i vama, zaista ću vam dati isto vrijeme. Samo molim vas, gospodine Orliću, da se držimo teme. Samo da odgovorite gospodinu Zelenoviću. Samo ako ikada to bude bilo moguće uz ovog divnog i pristojnog čoveka, ja hoću, ja želim. Dakle, koji su jurišali na predsjednika Srbije ovi samozvani desničari iz antidržavne koalicije. Šta su govorili? Ne smeš Aleksandre Vučiću da kažeš nećemo da priznamo Kosovo. A gospodine Orliću, sa tim predstavnicima bit će i predstavnici Srpske napredne stranke. Problem ja tu jednu rečenicu da završim. Ajde izgovorite. E, hvala vam puno. Baš ste ljubazni. Dakle, ne smeš da izgovoriš neću da priznam Kosovo, ne smeš da izgovoriš nisam za Kosovo u UN-u. On to izgovori ne jednom, nego 10 puta. I šta se desi posle svega toga? Oni odu na tribinu i Miloš Jovanović kaže, ma nije ni bitno da li je Kosovo u UN-u. Ali on nije sad u ovom studiju, Miloš Jovanović. Ja vam pričam, ja vam pričam o tome šta je poenta svega. Ovdje gospodin Zelenović, pa samo... A što vi imate problem sa tim da ja kažem tu jednu rečenicu? Šta je problem s tim? Zato što ne govorite jednu, nego 100 rečenica. Ajde, završite, molim vas. Ne, evo, molim vas ja ne završite. Mogu da je završim zbog vas. Molim vas. Jeste tako divni. Dakle, hvala vam puno. Još jednom, veoma ste ljubazni. I onda nakon svega toga dođu i kažu, a ne, nije bitno da li je Kosovo u UN-u, a što ste onda hteli zbog toga da bijete ljude? Zašto da ubijate? I onda dođete u ovu emisiju jutros, pre koje ja vidim da je Ćuta Jovanović iz stranke gospodina Zelenovića rekao, mi hoćemo sa svima njima da pravimo koaliciju protiv Aleksandra Vučića. Doslovno je to rekao. Savez da nosi naziv, hajde da ga srušimo.
I sad ja vas pitam, je li to politika? Sad ćemo da pitamo gospodina Zelenovića. Gospodin Jovanović, o kojem govori gospodin Orić iz vaše partije, potpredsednik vaše poslaničke grupe, je li on ima isto mišljenje kao vi kad vi govorite, ali govorite u svoje ime ili u ime svih članova stranke? Dakle, ja govorim u ime političke stranke Zajedno, koja je jedan od tri kopredsednika i politička stranka Zajedno je bio deo koalicije Moramo, koja se okupila oko politike tri tačke. Prva tačka je bila da želimo Srbiju na zapadu i dogovor oko brzog ulaska u Evropsku uniju. To ste govorili. Da želimo da se uključimo u rešavanje pitanja Kosova i Metohije i kao što vidite vlast nam ne dozvoljava da se u to uključimo i novi ljudi u politici. Svi ljudi koji su sa liste koalicije Moramo ušli u parlament su novi ljudi u politici. I dakle, naša politika je ostala ista i nismo je promenili, to smo dokazali kroz kampanju i nakon kampanje. Ništa, ni za jotu nismo promenili naša stanovišta. Ona su ista. Ali praveći stranku Zajedno, pošto je to stranka sastavljena raznih autonomnih organizacija, dakle, oni imaju pravo da u određenim situacijama izdvoje svoje mišljenje. Ja mislim da je to vrednost i da je to lepota jednog potpuno nove demokratski organizovane političke opcije koja nije liderska i da u ovim slučajevima određenim Aleksandar Jovanović Ćuta može da odvoji svoje mišljenje kao što to može uradi neki drugi predstavnik drugih autonomnih organizacija. Ali ja vam govorim o politici stranke. Sa druge strane, a kad govorimo o politici, kad dođemo do politike, evo sad otvorili ste pitanje Kosova i Metohije i odnosa Vučića i Kurtija. Ide se u ponedeljak na te razgovore. Mi uopšte ne znamo kako i na koji način će ti razgovori dešavati. Ja sam pitao predsjednika... Šta očekujete u ponedeljak da se dogodi u Briselu? Pitao sam predsjednika i u parlamentu šta se dešava i dokle stiglo. On je rekao, mi sve gubimo, mi ništa nećemo dobiti. Moje pitanje je tad bilo i ja ga sad ponavljam. A šta ste tražili, gospodine predsjedniče? Ono što stranka Zajedno traži i što je naš program, to je da se prvo formira zajednica srpskih opština po najvišim standardima i u skladu sa potpisanim dokumentima Briselskim 2013. i još jednim 2015. godine. Tražimo da se demilitarizuje Kosovo. Tražimo da se nikada Kosovo ne može ujediniti sa Albanijom ako to s tim ne saglasi Srbija i zajednica srpskih opština. Tražimo najveći mogući stepen autonomije za naše crkvene objekte, za manastire. Tražimo da se po najvišim standardima zaštiti javna i privatna imovina naših građana tamo. To tražimo. I ako će taj dogovor i ti razgovori ići u tom pravcu, koji će omogućiti da se Srbija integriše u taj spoljni bezbednostni segment Evropske unije, i ako to bude bilo moguće uz nekakvu jasnu i čvrstu poruku o jedinstvenom tržištu i nekakvom izvesnom datumu pristupanja Srbije u Evropsku uniju, onda su se stekli uslovi da se pozicija Beograda promeni po pitanju integracije ili pristupanja Kosova međunarodnim organizacijama. I to vam je politika stranke Zajedno. Šta kažete vi, gospodine Orliću, kad čujete politiku o Kosovu i Metohiji stranke Zajedno? Odnosno, šta će biti u ponedeljak u Briselu? Evo, šta je vaš odgovor na ovo pitanje, gospodina Zelenovića? Čuo sam u prve tri rečenice da se tri puta pominje zajednica srpskih opština. A znate, zahvaljujući kome se uopšte pominje? Zahvaljujući kome to uopšte postoji kao tema, kao pojam? Pa upravo zahvaljujući tom Aleksandru Vučiću, koji je vodio tu politiku da mi danas pričamo o zajednici srpskih opština, koji je to postavio kao temu. Pa taj Aleksandar Vučić. Dakle, to je naša politika. Pričamo o zajedničkom tržištu. Otvoreni Balkan, da vas podsjetim još jednom, a čija je to politika? I kao što vidite, zato sam rekao na samom početku, državna politika koju mi vodimo i koju predvodi predsjednik Srbije je jedina realna politika. Sve ostalo što će drugi da kažu nešto pozitivno i korisno, iz te politike proizilazi. To smo mi radili, ne bilo ko drugi, ne oni koji će na to da se osvrnu. A hvala što su se bar osvrnuli, ima oni koji će da kažu da je to sve katastrofa Božja. Poenta svega je, sem te realne politike za Srbiju koju vodi Aleksandar Vučić, ničega drugog nema. Na drugoj strani imate samo, kako je rekao Ćuta Jovanović, savez, hajde da ga rušimo. I ako je to poenta svega, dobro je da Srbija vidi ko je obezbedio da imamo veće plate i penzije, ko će danas da otvori, kao što ste videli, novu fantastičnu fabriku Continental. To će Aleksandar Vučić da radi. To je ono što život u Srbiji omogućava. To će da nam obezbedi ljudi izvoz vredan 1 milijardu, 1,5 milijardu, kažu u vlasnici 2 milijarde. Čuli smo to u našoj vesti, ali ja moram samo da vas vratim na moje pitanje Briseli ponedeljak. A što se tiče tih razgovora? Ako je najavljeno iz Brisela da je tema normalizacija, a evo predsjednik Vučić je rekao da će onda nametne temu zajednice srpskih opština, da je to i pomenuo i one crvene linije iz Skupštine. Hoćete li vi sad da nam kažete koliko je moguće u takvim okolnostima nametnuti zajednicu srpskih opština? Hoće li to biti tema u ponedeljak? Pa dakle, sami ste rekli da hoće, zato što će predsjednik Srbije da govori o tome. I vi znate da preko puta imate Aljbina Kurtija koji je takav kakav je i kog ništa od toga ne zanima i ko voli da vređa i ove međunarodne posrednike i da se junači. Sve to znate. Ali znate ono što je za nas najvažnije?
da tu imate čoveka koji Srbiju predstavlja, koji je za tu zemlju pokazao da ume da se bori. Da se bori i zahvaljujući toj borbi mi imamo sve ove dobre stvari o kojima drugi pričaju. Mi pričamo i o zajednici srpskih opština koja je preduslov da radimo bilo šta dalje. Znači, bez zajednice srpskih opština nema pomaka u razgovoru. Pa da, to ste čuli već 100 puta, dakle to znate. I poznate državne stavove o kojima Aleksandar Vučić govorio i u Skupštini Srbije i javnosti onoliko, za koje su ga lažno optuživali, da ne sme da ih zastupa, a kad pokaže da može, onda oni kažu to ništa nije važno, nego ajmo svi u koaliciju, hajde da rušimo Vučića. Zajedno sa Dverima, Zavetnicima. Vukom Jeremićem i ko još beše? Pošto smo već na kraju ovog razgovora, moram vas da pitam, gospodine Zelenoviću, vi ste postali apsolutni, ako smijem da upotrebim taj termin, hit na društvenim mrežama zbog vašeg predloga o mornarici. Pa samo bih voljela da pojasnite, ako kažete da je vaš predlog, da vi ste to nazvali formulom za budućnost Zapadnog Balkana, pa između ostalo kažete da je nerazumno da država koja je najveća u regionu nema mornaricu, i da bi trebalo da u opštem interesu reši nekako vojnu pomorsku bazu sa nekim drugim državama međunarodnim ugovorom. Gde biste vi gradili tu bazu za mornaricu? S kim biste se dogovarali? Dakle, mislim da je gospodin Orlić dao jako lep šlagvord da zapravo odgovorim na to. I činjenica je da u ovom trenutku predsjednik Vučić ima jednu komfornu poziciju u pregovorima zato što Kurti prosto neće ništa. I to je kako jedna dosta komforna stvar da kažete da vi sve hoćete. Od ono što Kurti neće. Ali šta se dešava onda? Da šta se onda dešava kada Kurti kaže da hoće? I šta je onda zahtev i šta onda u tom slučaju radi Srbija? Mi smo za to spremili zapravo program. Mi mislimo da se te stvari koje su vezane za odnos Beograda i Prištine ne mogu rešavati na parče. Da ovde jednaki problemi muče i čitav Zapadni Balkan. Jer čitav Zapadni Balkan treba da se integriše u Evropsku uniju, a to bi se moglo desiti kada bi se održala međunarodna konferencija. Da vi ste to govorili u Da. Prva tema je nema menjanja granica, odnosno administrativnih prelaza onako kako su oni sad utvrđeni. To je prvi princip. Drugi princip je da dobijemo jasno i nedvosmisleno datum kada Srbija i čitav Zapadni Balkan ulaze u Evropsku uniju. Ali kad vi to kažete, s kim ste vi o tome razgovarali? Vi te kažete uz podršku Kvinte. Kad izađete s tim predlogom, je to samo predlog za razmišljanje ili ste vi razgovarali sa nekim partnerima? Ne, ovo što sam ja vama rekao je zapravo politika koja ima svoju glavu i svoj rep. To je jedan mirovni koncept koji treba da uspostavi trajni mir na Balkanu i da omogući da se prevaziđu dve, da kažem, planine koje se sad nalaze pred nama. A u jednoj rečenici gde je tu mornarica? Evo samo kažem. Dakle, mornarica je bila ilustracija ili provokacija da se u Srbiji, u društvu, među političkim krugovima otvori debata oko toga kako mi te dve planine da prevaziđemo. Prva planina je to što je prevlađujuće opredeljenje u EU kod građana, kod političkih elita, na primjer Francuske, da nema proširenja. A druga velika planina, najveća kao Himalaji, je ta što mi treba da postanemo deo kolektivne bezbednosti, a da ne uđemo u NATO. Pa opet šta ćemo... I to mi nudimo. Znači, mi vam nudimo... Nisam razumela i dalje... Evo sad ću vam objasniti. Dakle, mi nudimo da kroz bilateralne sporazume sa Severnom Makedonijom, sa Crnom Gorom, se uspostavi vojna saradnja i da kroz tu vojnu saradnju se uspostavi trajni mir na Balkanu, da se onda kroz taj trajni mir gradi jedinstveno ekonomsko tržište. Hoćete li to da predložite Skupštini? Ali vidite, ja sam čuo dosta kritika. I nemam nikakav problem sa kritikama na moj predlog. Ali nisam čuo rešenja, a hoću da otvorim debatu. I evo, napravili smo... Hoćete li vi ovu debatu kao predsednik Skupštine staviti na dnevni red? Evo, neka da, gospodin Orlić i Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije, čak i Demokratska stranka, neka daju odgovore kako oni vide rešenje za ova dva problema. Moramo da završavamo. Hoćete li vi ovu raspravu o integraciji Zapadnog Balkana staviti na dnevni red Skupštine, na primjer, ako vam je predloži gospodin Zelenović u vidu predloga? Ali zašto ne bismo o tome razgovarali? Kako bih mogao da pomognem oko problema što Srbija nema more, kako kažete, da napravi sporazum sa Severnom Makedonijom, koja također nema more. Pa kako njima da ja da obezbedim more? Nešto je tu, nešto je tu, nešto je tu dosta važnije. Pa najlakše reći da nema stvari, da nema stvari koje su realne. I najlakše 40 godina voditi politiku da ništa ne želi. Ja se izvinjam, ja sam vas saslušao lepo. Znači, vi vrlo konstruktivno sve to u redu, ako mogu tu jednu rečenicu da kažem. Molim, samo u jednoj rečenici kratkoj pa da završavamo već smo. Hvala vam puno. Znate, ovde je teže kod vas dobiti reč nego u Skupštini. Skupštini govori ko šta hoće. A u Skupštini vi određujete ko dobija reč. Da, ja svakome dajem reč i svi pričaju šta god hoće, ovde nije lako. Dakle, zbog toga vidite zašto je ovo jedina realna politika. Jer dok se drugi tako bave privlačenjem pažnje, sad je rekao gospodin Zelenović, on je to rekao da bi privukao medijsku pažnju. Samo jednu rečenicu. Tvitovima, slikanjima i selfijima. Neko mora da vodi računa o tome
gde će ljudi u Srbiji da idu na posao, kolika će plata da im bude, šta ćemo da jedemo i tako dalje. Dakle, hvala to vam. Je ona politika koju vodi predsednik hvala Srbije vam. I zahvaljujući tome mi jesmo hvala. Uspeli evo da se držimo dobro sve ovo vreme, teško vreme. Dopustila sam, završili ste rečenicu. Najlepša hvala na ovom razgovoru. Ja se nadam da ćemo nastaviti. Razgovarat ćemo svakako, očigledno je da ima prostora. Hvala vam najlepše, hvala vam poštovani gledalci. Politički dijalog za ovaj četvrtak, to je bio.